Devojka neka dolazi tamo, brate, kako se zove, dolazi i kaže ti iskorištavaš životinje za lajkove. A ja jebote životinje, jebote životinje uzo juče, bukvalno brate, pre mjesec dana počeo da snimam sa životinjama, da me ne smori ovaj kontent, i ona mi kaže, brate, ti si kao animal ubica, kao ti mučiš životinje. Što sam ja uzo zmiju ili što sam uzo majmune, ja ih mučim, brate. Znači ljudi, i pazite sad ovo što je najgore. Ta devojka mi nešto napiše na Instagramu, ja odgovorim i ona mi napiše, ja naš odgovorim lepo, ja rekao ne znam šta si utripovala, znaš kao šta si ti. I ona mi kaže kao šta si ti utripovao. Znači kao ti si bre kao animal abuser. Druže, znači ja juče ubacio životinju u kontent, ona meni kaže sam ja animal ubica. Pa vi vidite brate. Zato što su ljudi ljubomorni, znači ta devojka ima 50.000 pratilaca na TikToku, ja sam 50.000 pratilaca dobio u jednom danu, znači ceo TikTok je ljubomoran, brate, ali mene boli, znači, ljudi, evo, vidjet ćete, kunem se, do kraja ovog mjeseca ću imati, kako se zove, 500.000 pratilaca na TikToku. Da mi niko neće moći ništa i da će mi... Najveće, ja kupio sam tigra, e sad ću vam reći, jel, baži, živjeli daka! Gde god se pojavim nastane haos, TikTok puko, pa brao, tebra koji ti je djavo, Forid se nikada krao. Daka BL, zološki vrt uskoro, ljudi pazite ovako, ja sam naručio sam tigra od jednog čovjeka iz Rusije, da mi to transportuje za Srbiju, da dobijem papire za tigra, i uskoro ću imati tigra ovdje, znači u sobi će biti sa mnom tigar, znači vidjet ćemo ko će me tad prozivati, tad možda dođe ko hoće, ljudi imam papire, ja papir imam i za majmuna, imam i za zmije, znači hejteri, ja ne znam šta pokušavate, znači bukvalno ne znam šta pokušavate ljudi, znači bukvalno ste prsli brate, ja sam ovdje 5 godina, vi ste počeli jučer da snimate bre, vi hoćete meni nešto da kažete, prošao sam kroz sve ljudi, dolaze bre neki debili meni da otvaraju kao ako ti minimo pametimo ko će. Ona zovu Jackie Johnny. Brate, hvala ti na donaciji Kiku i ove. Brate, jebi ga, to ih neko poslo. Plaćeni su da to rade. Znači, ljudi, evo vidite šta rade. Ljudi plaćaju da neko dođe da meni svašta pišu u četu. Znači, neko to plaća, brate. Evo, vidite šta ljudi danas rade, bre. Balkan, ljubomorni, plaća da dolaze ljudi da mene hejtuju. Šta vam nije jasno, bre, ovo je Balkan, ljudi. Ali nema veze, navikli smo na sve to. Ljudi, lajkujte live stream. Idemo na 3000 lajkova. Idemo na 3000 lajkova, ljudi, evo, na 3, 2, 1 lajkujte svi livestream, jel može? Samo ti još tigar fali u kolekciji. Evo, brate, vidjet ćeš, tigra kupujem 100%. Znači, naručio sam ga već sa jednim, kako zove, MMA borcem iz Srbije, koji u Rusiji, tako da, ljudi, tigar uskoro dolazi. Ljudi, pazite ovako sad, znači, lajkujte, evo, na 3, 2, 1 lajkujte livestream, idemo do 3000 lajkova, jel može? Znači, 3... 2, 1, sad. Lajkujte live stream ljudi, idemo na 3000 lajkova, brzo. Da se vratimo, da idemo opet na live stream sceni. Matija Zubonović, hvala puno subscribe-u, brate moj.